Kako da budete produktivni? Dobrodošli Dejan ovde. Na ovom kanalu svrha bi je da podelim s vama neke ideje, strategije, alate koje su meni pomogli da transformišem moj knjigovodstveni biznis za prvih 7 godina kada sam teo da odustanem i gde sam po ceo dan provodio u kancelariji i na kraju da nisam profita i šta sam onda uradio, šta je bila prekretnica da narednih 7 ili 8 godina koliko sam u biznisu, a rezultati skoče toglavo gore, a da je ono što je kritično važno, imam pravi biznis koji ne zavisi od mene. I jedan od ključeva kako to da postignete, morate shvatiti da je vaš biznis odraz vas sami i ono što je prvi jedan od vaših glavnih motiva, to jest primarnih ciljeva treba da bude da dobro organizujete firmu, a da bi to počeli prva stvar je da sebe dobro organizujete. I isto tako u jednom momentu kada sam treba da odustavim, znači ključ nije bio u tome da ja organizujem firmu nego sebe i danas ću vam pokazati i podeliti moj konkretan sistem za produktivnost. I kad kažem produktivnost, šta po time smatram? Smatram da radite mali broj stvari, ali vrednijih stvari koje prave veću razliku, a samim tim što radite manji broj stvari imat ćete više vremena. I ja danas što se tiče knjigovodstva, možda maksimum 5 sati provodim nedeljno radeći na biznisu, znači na sistemima, sa ljudima, sa brojevima, na rastu. Operativu ne radim uopšte i ključ za to je bilo da postanem produktivniji. I moj sistem od 5 koraka koji ću podeliti sa vama, imam konkretan program za to. Držao sam i neke treninge pre par meseci i godina, sad je već prošlo odavno vremena. I ukoliko ostavite do kraja ovog videa, reći ću vam zadatak šta je treba da uradite ako želite da dobijete besplatno pristup tom kursu. Tako da ostavite do kraja videa što se tiče toga, a što se tiče samog sistema, jako je važno da kažem da shvatite sistem. Sistem je korak 1, 2, 3, 4 do određenog rezultata. Svrha ovog mog sistema je bio da meni omogući da imam veće rezultate i da imam više slobodnog vremena. I prvi korak u tom sistemu jeste da hvatate stvari. Znači, u toku dana, kad ja dođem u kancelariju, šta se dešava? Ako nemam neki konkretan sistem ili konkretan sistem za hvatanje stvari, ja ću stalno skakati i reagovati na sve što mi dolazi u toku dana. Na pozive, na poruke, na ideje, na informacije, ometanja, sastanke, šta god se dešava oko mene, bit ću u reaktivnom modu i nikako neću onda moći, ako sam u reaktivnom modu, da završavam ono što sam odredio kao sebi prioritet. I ja ne znam da se to vama dešava, da kad prođe ceo dan, na kraju dana se osjećate da ste bili zauzeti, umorni ste, ali se ne osjećate ispunjeno zato što niste postigli ono što ste želeli, niste bili produktivni. To jest već vaš deo vremena i energije se potrošili na neke trivialne, svakodnevne operativne stvari koje na prvo mesto vi niste ni trebali da radite i zbog toga jednostavno iz godine u godinu kako vrijeme prolazi osjećate da tapkate u mesto zato što suština je jednostavna istina, jednostavno ne radite na tim stvarima koje će vašu loptu biznis pomerati napred. I da biste izašli iz tog nekog reaktivnog moda, da stalno skačete vi na stimulanse oko vas i da biste ušli u proaktivni mod, jednostavno morate imati taj jedan, ja to zovem eksterni mozak ili eksternu memoriju gdje ćete hvatati stvari. I kako to funkcioniše kod mene? Konkretan alat, za to ja koristim Evernote. Vi možete koristiti Trello, možete koristiti neku treću aplikaciju, možete hvatati papir, olovku, kako god hoćete. Samo je kritično važno da te stvari ne držite u mozgu, da opterećujete taj svoj mentalni kapacitet, pamteći stvari koje ne morate da pamtite i samim tim, ako ste time preopterećeni, ne možete se fokusirati na ono što je ispred vašeg nosa, na ono najvaš najvažniji zadatak što treba da radite, i zato što vas ovo opterećuje. I šta ja radim? Ja radim, znači kad odredim ujutru prioritet ili prioritete, ja kad krenem da radim, ako bi neko pošalje neko SMS poruku ili ako vidim neki mail ili ako meni dođe neka ideja, ja u deliću to sekunde to uhvatim. Ako je na računaru, imam prečicu gde bukvalno sa jednim klikom to uhvatim i to automatski ide u tu moju Evernote. To se zove, u Evernote se može napraviti beleška u okviru jednog foldera. Ja sam tu bukvalno taj folder nazvao korpa i sve u toku dana mi ide tu. I onda u toku dana kada prođe dan, ja obično u prosjeku ja imam između 15 i 20 stvari, nekad imam i 30 stvari uhvaćenih, nekad imam manje od 10, ali to je neki prosjek oko 15 stvari i onda ja kasnije idem na drugi korak da obrađujem te stvari. Jer šta se dešava, ako vi dobijete neki zahtjev u toku dana od klijenta i ako odmah skačete na to, a jednostavno kvalitet vaše obrade, vašeg razmišljanja vezano za tog zadatka neće biti dobar zato što ste previše opterećeni sa onim što trenutno radite i svim ostalim stvarima. I šta je suština? Suština je da kada uhvatite stvar, drugi korak je da odvojite vreme u toku dana
idealno je ili pre nego što dođete u kancelariju kad nemate obetanja ili pre nego što izađete iz kancelarije da ispraznite tu korpu tako što ćete svaku tu stavku proći pojedinačno i ako recimo ja imam 15 stavki tu, meni treba jedno možda 2, 3, 4, 10 sekundi maksimalno da na miru, hladne glave, bez ometanja i stresa odlučim šta ću s time raditi. I što se tiče obrade, ja koristim tu formulu 4O, u suštini šta znači, šta je prvo O? Prvo je, ovo je obriši. Znači uvijek prva opcija je da se obriše. Nije problem vas trenutno ako niste produktivni u tome što ne znate šta da radite, imate premalo stvari da radite, nego imate previše stvari i beskorisnih stvari da radite. I ako u određenom momentu možda ste uhvatili nešto oko dana što ste mislili da je važno, ali kada ste se malo ohladili, kad sagledate iz neke druge perspektive, kad prođe vreme, vi onda možete shvatiti da tu uopšte ne morate da odradite i onda obrišite. Ali jednostavno bit ćete sigurniji da ste o tome razmislili nego da ste to odmah pisali čim vam je palo na pamet. Tako da prvo O je obriši, drugo O je odloži drugom ili delegiraj. Vi kao vlasnik firme, kao preduzetnik, znači jednostavno ne možete sve raditi sami, znači potrebno vam je taj vremenska sloboda, potrebna je mentalna sloboda da se posvetite nekim strateškim pitanjima, da imate širu sliku, a da utičete na rast biznisa i jednostavno ne možete raditi svakodnevne dane. Znači ja ne bi nikad ovdje bio, ako bi ja i dalje knjižio izvode, ako bi radio obračun zarade i ostale stvari, ne bi mogu da radim na sistemima, ne bi mogu da radim sa ljudima, ne bi mogu da radim na marketingu i kritično važno je da sve stvorite tu slobodu uz pomoć drugih ljudi. I ako nemate danas ljude oko sebe, znači jedan od vaših primarnih zadataka jeste da pronađete neku osobu koja će vam preuzeti na sebe te svakodnevne operativne zadatke koje, generalno kažem, ne treba neka velika stručnost i kompleksnost da odradite. Tako da drugo O je odloži drugom, treće O je odradi. Šta to znači? Ako ste nešto uhvatili, ako ste ja uhvatili od tih 15 stavkica, možda nekog stavka je treba bukvalno da može da pošaljem neki mail kojim treba manje od 2 minuta ili možda treba da popunim neki upitnik koji mislim treba manje od 2 minuta, ja jednostavno to odmah uradim zato što mi treba više vremena da ja prođem ceo sistem, da stavim gdje treba pa da se vratim to umjesto da odmah uradim. Tako da to što sam u toku dana uhvatio, ako to se zove pravilo od 2 minuta koje sam učio Davida Alina, isto odlična knjiga o produktivnosti, kod nas je prevedena Ključ za uspeh, a na engleskom se zove Getting Things Done, kaže pravilo 2 minuta, ako vam treba nešto da odradite za manje 2 minuta, odradite to. Naravno, ako je bitno da odradite. I treće, četvrto O u toj formuli od 4O, u tom drugom koraku obradi, nadam se da me pratite, jeste da odložite. I gdje odlažete? Odlažete, sad idemo na treći korak, preskačemo na treći korak, jeste organizacija tog vašeg, tih svih stvari, odlažem u Trello. Ja lično koristim za sebe Trello. Trello je jedna aplikacija besplatna za upravljanje zadacima, gdje sam napravio tablu sa određenim listama, ja tu tablu svoju ličnu zovem Fokus i generalno to mi je isto kao što mi je ona korpa eksterna memorija u ovome Evernote-u, ovdje mi je trebalo kao jedan dodati eksterni mozak, gdje sam organizio sve te stavke i koje su tu liste, u suštini kad imam tu neki zadatak koji treba ja da uradim i koji treba više od 2 minuta, onda u suštini samo treba da definišem konkretno šta treba da uradim i treba da definišem vremenski rok. I onda u toj listi, u toj Trello tabli imam listu, ako treba da uradim na njih 7 dana, imam listu nedeljnih prioriteti. Ako treba danas da uradim ili sutra da uradim, imam listu danas. Imam također listu radi se i još jedna stvar, ako ne znam kad treba da se uradi, a znam da ja treba da uradim, onda ću staviti u listu projekti. To je projekti su sve što mi treba, recimo malo više vremena ili treba više od 2-3 koraka da uradim, ide u listu projekti i onda ću se sve na vrijeme vraćati da vidim tu listu projekta i da vidim da sam stvorio prostor ili sam dobio više informacija kada treba da završim taj zadatak. Tako da u suštini to je jedan način organizacije kako ja organizujem sve te zadatke koje ja treba da odradim u jednom preglednoj Trello tabli. I to je treći korak. Organizacija se radi u Trello tabli kao što sam rekao. Četvrti korak u tom sistemu jeste pregledaj. Šta to znači? Svake nedelje ja imam, bukvalno svake nedelje ujutru u kalendaru imam upisano da sednem i da onda ja gledam kakva mi je bila prethodna nedelja, da prođem sve te kartice u Trello tabli što se nalazi i da odredim prioritete za narednih 7 dana. I šta je svrha tog pregleda? Svrha tog pregleda je da tih sat vremena planiranja meni uštedi u toku narednih 7 dana 5, 10 i više sati. Imam jedan super citat koji sam naučio od Brian Tracy-a,
da, ili istraživanje da jedan minut planiranja uštedi vam 10 minuta realizacije. Tako da jedan sat planiranja možete shvatiti, uštedi mi 5 sati minimum u toku nedelje što se tiče stvari koje radim u toku nedelje. I svrha toga, kao što sam rekao, je da odredim prioritete, da budem proaktivan, da ne bi ja bio reaktivan toku nedelje. I još jedna stvar, da ažuriram tu Trello tablu, jer ta Trello tabla sa svim tim zadacima i projektima, ako je redovno i održavate i ne ažurirate, jednostavno zaraće vam kao bašta koju neko ne zaliva i ne održava, a korov sam po sebi raste. I da bi ovaj sistem funkcionisao, jedna od najvećih grešaka koju ljudi prave, koji krenu da primenjuju ovaj sistem, jeste da jednostavno zapostave taj korak za nedeljni pregled. Tako da, to je četvrti korak i peti korak na kraju, jeste da kada se pojavite danas, ponedeljak je, znate koji su vam prioriteti, da jednostavno uzmete vaš najvažniji prioritet i da ga odradite. I vidjet ćete da će vam biti mnogo lakše da držite fokus, da budete koncentrisani, da taj zadatak koji ste započeli dovršite do kraja. Ako znate da je ovo sve dobro organizovano i da nemate ta ometanja i ako vam nešto dođe u toku tog rada, da jednostavno uhvatite u korpu i poslije ćete se sa time nositi, ali na taj način jednostavno, toku nedelje ja nikad ne odredim više od maksimum 3 top prioriteta za tu nedelju i onda jednostavno idem svaki dan prioritet po prioritet. I šta je svrha celog ovog sistema? Kažem, nije svrha da, možda nekima će ovo zvučiti da zvuči kao robot, ali šta je meni svrha? Svrha mi je da jednostavno imam više vremena i više slobode, jer ako ne bi imao ovaj sistem, nisam imao taj sistem i kao što sam rekao na početku, radio sam kada je 2014. kad mi se rodila prva ćerkica Darija, ja sam ceo završi radio sam 24/7, nisam video nju. Danas, sad je prošle nedelje urađen završni za ovu godinu, ja sam pola sata maksimalno posvetio ovom završnom računu i to je sam odgovorio na neka pitanja, ne tehnička, nego uopšte sistemska pitanja oko završnog što se tiče pomoći mom timu. Tako da, kažem, svrha je da vi budete produktivni. Kako ćete biti produktivni, potreban je sistem. Ako vaš trenutni sistem ne funkcioniše, pronađite bolji sistem. Možda ovaj moj sistem nije za vas ili jeste, ne znam, probajte pa ćete vidjeti. Također, pre par mjeseci sam snimio jedan malo duži video gdje sam podelio konkretnih 9 aplikacije ili koraka ili alata koje koristim za sve ovo što sam sad rekao, samo malo detaljnije video. Isto možete odmah pogledati preko ovoga videa, odmah tu se vidi link. Nastavite da gledate za produktivnost i do sljedećeg videa zapamtite, ako nemate rezultate koje želite, niste vi krivi, krivi je vaš sistem i samo pronađite bolji sistem i vidjet ćete da će sistem biti rješenje. I zaboravio sam da kažem jednu stvar. Rekao sam na početku poklon, znači šta je vaš zadatak ukoliko želite da dobijete besplatan pristup kursu, kurs se inače prodaje za 97 eura, potrebno je da ostavite dole komentar šta vam je bilo najkorisnije iz ovog videa i druga stvar, da zapratite me ako već niste na Instagram stranici Dejan Savić i da mi pošaljete porukicu produktivnost. I ja na osnovu toga ću vidjeti koliko vas bude, uradit ću jedno izvlačenje i osoba koja bude imala najviše sreće dobit će pristup kursu. Toliko za danas, vidimo se, veliki pozdrav, ćao!